Sandra, hvala ti puno što si izdvojila vreme da budeš deo Telegrafovog projekta, odnosno Telegraf TV-a, Jet Setu 4 zida. Tebe neću pitati kako izdržavaš ovu izolaciju, nego bih volao, eto, neko, kao neko ko je morao da bude u onom obaveznom karantinu 28 dana, teo bih da te pitam kako je zapravo to izgledalo. Prvo, hvala ti što si me izabrao da budem u tvojoj emisiji, pod jedan, i veliki pozdrav za sve Telegraf čitaoce portala i gledaoce ovog videa. Zašto mora da me pitaš najteže pitanje? Pa to mi nekako kod tebe najinteresantnije sad trenutno, jer si jedna od reki koja je 28 dana morala da bude u samoizolaciji zato što si se 14. marta, ako se ne varam, vratila iz Dubaja. Da. Nažalost ili na sreću, više i ne znam šta je, sam se vratila tog kobnog 14. da sam došla 13. ja bih imala karantin samo, to jest izolaciju, to nije ni karantin, to je izolacija 14 dana. Moram da te prekinem, da si došla 13. bio bi petak 13. tako da ne znam šta bi ti se tu godinu. Ne, ali to je meni srećan broj, to je meni srećan, ja sam rođena na 13. i onda rođena sam petak 13. i meni je petak 13. pun mesec, meni su ti dani, vidi, ne možeš da zamisliš, najbolje na svetu. Neki misli da sam veštica, oni misli ovako rekao da sam veštica, ali meni su to super dani. Meni crna mačka kad pređe put, vidi meni dan brutalan. Ajde da se vratimo na temu. Kako je zapravo izgledala ta tvoja samoizolacija? Koliko si se pridržavala pravila? Jesu li te kontrolisali? Šta se zapravo tu dešavalo? Kontrolisali su me stalno, pridržavala sam se maksimalno pravila, zaista. Prvog zbog sebe, drugog zbog mame svoje, treće zato što zaista mislim zašto bih plaćala kazne i radila nešto što može da ugrozi i mene i finansijski i da zaglavim zatvor 3 godine, mislim stvarno su bile rigorozne mere, mislim rigorozni su i sad, tada su pogotovo za nas bile koje smo bili u izolaciji rigorozni, zašto bi rizikovala to kad uvek mogu ili da zamolim nekog ili može mama da izađe, ne znam, ili neki drug ili drugarica, ko može da mi eventualno kupi nešto ili to nešto svuda u okolini, tu kod mene na Dorćolu, naravno sve postoji, tako da zašto bi se izlagala riziku. Proveravali su me svakog dana, znači sa svih mogućih opština me je policija zvala, od Starog Grada do Zemuna, preko Belog Potoka, preko, ja ne znam više koje broje telefona, i naravno samo pozove, kao, Sandra, vi ste? Ja kao, ja sam. Dobro, hvala, prijetno. I onda shvatim da verovatno samo po lokaciji gledaju kako, da li sam na adresi ili nisam. Tako da, šta znam, mislim, ali morala sam da se javim na telefon. Jednom se čak desilo da se nisam javila na telefon, sam bila u toaletu, tuširala sam se. I ja izlazim nakon 15 minuta i nazovem odmah broj, znala sam da su oni. I javila se neka vrlo neprijatna gospođa inspektorka i rekla je, Sandra, kako vas nije sramota? Rekao, molim, kako vas nije sramota, se ne javite na telefon? Ja kažem, u toaletu sam. Morate da nosite telefon i u WC. Da li vam je to jasno? Iako, okej. Okay. Tako da sam, kao, dobro što ste se javili, kao, na vreme, sada kao moram da pozovem kao svoje kolege, kao da ne dolaze kod vas. Ja već, bila sam u poslovnu, wow. Tako da, poštovano. Znamo koliko se aerodroma promeni kad se leti iz Srbije u Dubaj i ostalo. Si imala neki strah, iskreno ovako sad da te s obzirom da se tih dana po svetu stvarno broj i zaraza širile, si imala neki strah kada si se vratila kući, kada si skapirala koliko je zapravo sve to ozbiljno? Moram da budem iskrena, ti znaš da uvek u razgovoru sa mnom ti ja kažem, mislim, kako jeste, tako da mislim da potrebe da sad tu izmišljam priče i ulepšavam bilo šta, uopšte mi je bilo strah. Mislim, zato što sam zvala, zaista prvo sam mislila da je ono kao, znaš ono, preživjeli smo svinjski grip, preživjeli smo ptičije gripove, preživjeli smo sve te, znaš ono, gripove, viruse i sve ono ostalo što je bilo, ne znam, nije bilo ovako u ovom kontekstu, naravno kako je danas, ali sam mislila to ono kao, e dobro, ajde, pojavili se još jedan grip, super. Mislim, samo nam je još to trebalo. I nisam zaista shvatala ozbiljno, moram da priznam, kao i većina nas, svi koji kažu drugačije lažu, nisam zaista shvatala ozbiljnost situacije. Sva sreća, mi ne menjamo aerodrome, jer imamo direktne letove iz Beograda za Dubaj. Tako da, tek kad smo se vraćali,
Ja sam zapravo prvi strah sam osjetila kada sam se vratila, mi smo nešto čekali u Dubaju na aerodromu jer su prve zemlje koje su zatvorile bile su Austrija i Švajcarska i onda su njihovi avioni išli prvi. Ta hulja ljudi koja je trčala jedan preko drugog na gate, to je bilo strašno. To je bilo strašno jer je u tom trenutku izašla neka vest da je to posljednji, da su to maltene posljednje ono kao 2-3 aviona koja lete za Švajcarsku i Austriju. I onda su ljudi, znači ja stojim i gledam i kao čekam i kao razmišljam gde da popušim cigaretu, ne znam ja šta, i gledam masa ljudi koje trče prema gejtu jedni preko drugih, znači to je kao životinje. E sad sam prvi put osjetila strah jer sam videla, znači oho, nešto nije kako treba. I ovaj, i kad sam sletala u Srbiju, ovaj, oni su meni samo udjelili neki papirić kao, jer još uvek nije bilo ni varenog stanja, niti predsjednikovog obraćanja, ništa. Ovaj, oni su mi samo udjelili te neki papirić, ako primetim nešto od simptoma, da se javim. I to je bilo to. Ove, da eventualno malo budem kući, da se izolujem, ali ne ništa strašno, ne 14 dana, ne ovo, ono, naravno nakon 2-3 dana je predsjednik izdao se ove saopštenje i vanredna stanja koja su stupila na snagu, tako da nakon toga sam naravno počela se pridržavati i to je bilo, pa Boga mi mogu te reći, ovaj, najgorih 30 dana u mom životu, ne zato što, znači ono malo pre kad smo ovaj, pričali, da odmoriš. Nije to samo odmor, to je samo saznanje da ne možeš da izađeš. Znaš, da ne možeš nigde da izađeš, bukvalno. I onda samo to saznanje ti stvara paniku. Znaš, stvara ti anksioznost i stvara ti ono, ko ću da izađem? Ja moram da izađem negde. Znaš, i ovaj, ali dobro, preživjela sam i ovaj, i čak sam imala onako neki malo, da kažeš, neprijatniji razgovor sa ovaj inspektorkom koja me je zvala na dan posle nego što mi je istekla, ovaj, istekla izolacija, koja me je pozvala da proveri gde sam. Ja sam bila u fazonu, gospođo, meni je izolacija istekla juče, nemate više potrebe da me zovete. Ali stvarno žena ništa nije bila kriva, ovaj, nego sam ja više bila kao, više je dosta, prestanite me zovete više 30 dana. Ali dobro, oni ljudi rade samo svoj posao, tako da, mislim, ne mogu da zamerim, zaista. Koliko ti nedostaju prijatelji? Znam koliko prijatelji imaš i znam koliko voliš da se družiš. Koliko su ti zapravo ovih dana nedostajali prijatelji? A da izuzmemo to da ste se gledali i čuli preko svih videokolova, društvenih mreža i ostalih stvari. Zašta je ovaj... vrlo pozitivno u svemu tome što mi generalno kad nije bilo vanredno stanje pričamo ovako. Znači, to, ovaj, uvijek je neko na svirci, uvijek je neko negde, uvijek je neko preumoran kad dođe, na primjer ako je to preko nedelje, ako se to radi dani u pitanju, uvijek je neko kući odmara, nema vremena ni za, mislim, mi svi zajedno, znaš, ono, nemaš vremena ni za kafu, nije ti do života, bole te noge od štikli, muka ti je od naroda celog vikenda, znaš, i onda kao, ajde, kao sedim u kući, ako moram se nekada se čujem, to će biti preko video kola i okej, okay, znaš, tako da ništa se specijalno nije promenilo, ovaj, i sad. Samo što, znaš, sad imaš opet, to ti kažem, opet ono saznanje da ne možeš baš da, znaš, ono kao izađeš negdje, sediš u kafiću i sad kao... Ti nedostaje? Nedostaje mi, zaista me nedostaje. Nedostaje mi ono kao da mogu da izađem negdje. Prvo nedostaje mi svirke, ali stvarno mi nedostaju svirke. Mislim, da, novac manje više, svima je potreba, naravno, i bilo bi jako ružno da ja sam kažem, jao, znaš, kao, radi mi se jer ja volim svoj posao najviše na svijetu samo zbog toga. Naravno, mislim, radi se i zbog para, jel tako? Ove, tako da, ali generalno mi nedostaje svijek, nedostaje mi taj adrenalin, znaš, volim svoj posao, stvarno volim svoj posao i onda kad tako negdje treba da dođe vikend, ja sam kao, još uvijek sam u razmišljenju, jo, gde li sam sljedećeg vikenda, kao koji menadžer će me pozove, da me neko zvao uopšte, a čekaj, koji je datum danas? I onda zaboravim da na trenutak da je ovaj, vanredno stanje. Sandra, hvala ti puno što si izdvojila vreme za nas, bilo nam je drago što si podelila svoje iskustvo i svoje izolacije i samoizolacije sa nama. Što se rečiš, ništa ne pitaš? Stvar da sam ljuta. Evo, hoću da te pitam, ali sad ajde, moraš isto da mi kažeš. Šta se dešava sa onim pesmama koje si najavila
pre jedno 7-8 meseci i još uvek ništa. E, sad to moraš da mi odgovoriš i šta se dešava sa tim? To je trebalo da bude gotovo pre vanrednog stanja, bukvalno pre vanrednog stanja. Međutim, pošto je meni te pesme odsvirao Aca Sofronijević i mi smo napravili dogovor da, naravno i on dečko, a i ja, napravili smo dogovor da kad budemo snimali video za te kavere, da on dečko bude i resvirao, zaista njegov orkestar je resvirao sve Ninove kavere i dogovorili smo se... Može dogovoreno. Govorili smo se on bude u tom videu. Tako da on je ostao zagaljen u Americi kada je se sve ovo desilo, nisu uspjeli da se vrate i onda je krenulo na snagu, znaš, svo ono neokupljanja, nema više od jednog, dva čoveka na dva metra i ostalo. Ja 30 dana u izolaciji, zaista nisam mogla da kršim pravila i da ništa ne radim. Još uvek sad sve to traje. Evo, kako čujem, nešto će se tako te mere malo spuštati, bit će malo lakše, tako da se najiskrenije nadam da ću uspeti da, mislim da ću prvo uspeti da se vrati iz Amerike, da sve bude kako treba, Bož zdravlja, a i onda da, nekako iskreno ti kažem, nešto najmanje razmišljam o tome, znaš, ljudima je puno muka više od svega, znaš, od trčanja kupovina namirnica do da stignu na vreme, da možda dostave svojim najmilijima nešto što im je potrebno, ako uopšte i smeju, ako znaš, neko od najstarijih ima te godine pa ne možeš da im priđeš, tako da mislim da trebaju da imaju neku vrstu razonode, ali mislim da nije pravo vreme, sve i da sad je ok situacija, da ovo kažeš, da je negde blaža skroz varijanta, mislim da bi zaista bilo ono kao malo nepristojno da ljudi koji se još uvek bore za hleb, ljudi koji je toliko izgubilo posao, ljudi koji se toliko, koji plaćaju stanove, koji čuvaju decu, koji ja mislim, ja ne znam zaista kako ljudi izdržavaju na današnje vreme, mislim da bi zaista bilo bezobrazno od mene da sad ja kao izbacujem nešto, ja snimam nešto veliko, znaš, ja sad tu nešto kao izigravam nekog idiota. Mislim da ima vremena, mislim da kad sve ovo prođe, a proći će, zaista duboko verujem da će vrlo brzo proći, možda i pre nego što mislimo, da ima sasvim dovoljno vremena da polako, kad sve dođe na svoje, kad se ljudi malo opuste, kad se vrate svojim rutinama i kad se vrate svojim poslovima, da će biti vremena da se to izbaci i da ljudi onda na miru mogu da slušaju, a ne da im ja sad nabacujem nešto što oni moraju da gledaju jer sede kući. Da. E, sad, probijamo sve tajminge. Hvala ti puno na razgovoru i vremenu koji si izdvojila za nas. Ja se nadam da se sljedeći put ti ja vidim u nekom lepšem i boljem okruženju. Možda to čak i bude upravo ta promocija za koju znam da ćeš se sigurno potruditi da bude kao i do sada fantastična, kao i do što si do sad sve radila. Hvala ti još jednom puno. Imaš nešto da nam kažeš za kraj? Niste ljudi, ostanite kod kuće, budete dobri, gledajte filmove, čitajte knjige, nađite način da se zabavite, čitajte Telegraf, gledajte Sandru Rešić u kućnom izdanju, i uživajte i budite zdravi i čuvajte se i ljubi vas Sandra najviše na svetu.